Ljudi, i dobrodošli u moj novi video. Danas vas ima Milan Haul, odnosno pokazat ću vam šta to novo imam od odeće, od obuće i šta mi je to stiglo sa AliExpressa. Ako vas sve to zanima, obavezno ostanite i pogledajte video do kraja. Ali prije nego što vam pokažem šta to novo imam, obavezno se subscribeujte na moj kanal, kliknite dole na ono dugme, odnosno pretplatite se kako god, šta god vam piše, kliknite na to dugme. Zaista mi vaša podrška puno znači, pa ako me već gledate, kliknite na to dugme i također kliknite i na zvonce, kako bi vam stiglo obavještenje svaki put kada izbacim novi video, a jedan od narednih videa bit će još jedan haul, znam da haulove jako volite, i sljedeći haul će biti sa šminkom i kozmetikom, a mi sada možemo početi. Počet ćemo od mog najvećeg favorita današnjeg videa i najvećeg favorita 2020. godine što se obuće tiče, a to su ove patike. Sada su malo prljave, ali zanemarite to. Ubacit ću vam sliku da vidite kako stoje na meni. Ja imam taj problem, s obzirom da su mi noge kao čačkalice, nosim 39, što nije nešto mnogo veliki broj za ženu. Ali, s obzirom da su mi noge kao čačkalice, uvek u svakoj obući izgledam kao patka. I u ovim patikama, za divno čudo, mi noga ne izgleda kao 45, iako je ovo onaj džombasti model, što bih ja rekla. Meni se generalno do sada nikada, ni jedan model ovakvih patika nije svideo, iako je to sada popularno, ali generalno meni se to ne dopada, ne volim te džombaste patike i pritom znam da to meni dobro ne stoji, jer će mi noga izgledati 10 puta veće. Međutim, ne znam koja je fora s ovim patikama, ali mi skroz najnormalnije stoje. Čak bolje od nekih najobičnijih patika. Jako sam se oduševila. Prvi, kažem, model koji mi se svideo. Bile su, ja mislim, 2500 i to čak po redovnoj ceni. Da, nisu bile na popustu, to im je redovna cena. Baš sam se oduševila. Ostao je poslednji model, poslednji broj 39. Stvarno su mi super. Prvi put kada sam ih obula, nenormalno su mi nažuljale, ali ja sam već na to navikla zato što mene svaka obuća uvek nažulja prvi put. Međutim, sada su mi jako udobne i nosim ih već dve nedelje neprestano. Ja nisam neki ljubitelj patika, ali u ove patike sam se definitivno zaljubila. Jako mi se dopadaju ove boje i, kažem, oduševljena sam. I kad smo kod Sinsija, pokazat ću vam šta sam još to uzela. Ništa od ovoga nisam kupovala u istom danu, već sam išla više puta. Uglavnom, sljedeća stvar koju sam uzela jesu jedne farmerke. Oni imaju te modele najobičnije i jako pristupačnih cena. Po 900 dinara su im ove najobičnije farmerke. Ja sam već jedne uzela, međutim uzela sam u broju 38. Ja nosim 36 realno, ali uvek uzmem 38 jer kad ih probam ja volim da je meni to komotno. Iako znam da su one posle dva pranja malo rastegle i posle moram da nosim kajš, ali ja uvek uzmem 38 i evo sada mi tamo stoje, ne nosim ih više zato što su se stvarno dosta raširile. Čak mi ni kajš više ne pomaže, stvarno me nerviraju. Tako da sam rešila da uzem nove i sada sam uzela u broju 34. Iako kažem nosim 36, međutim sada sam uzela 34 i ušla sam. Tako da, jedno što ne volim kod crnih stvari jeste to što skupljaju one onako dlačice, one tipice i sve se to lepi i kači. Takav je slučaj s ovim farmerkama, a i sa hjelankama koje sam također uzela u Sinsiju. Trebale su mi jedne crne i sviđa mi se što nisu providne. Dakle, možda mrvicu, ali svaki hjelanke su bar onako mrvicu providne, ali nisu kao većina da vam se bukvalno sve ocrta. Su onako ne debele, ne punije, nego su kvalitetne u suštini. Stvarno je dobar materijal. I njih sam uzela u M veličini i stvarno su mi super. Čak mi je i dužina dobra. Ali i one kao i ove farmerske skupljaju te sitne dlačice, tipice, ali sam kupila nešto i za to. Svratila sam posle toga do Kineza i uzela ovaj roller ili kako se već ovo zove za skupljanje tih dlačica sa odjeće, garderobe. Najviše skuplja crna odjeća, te dlačice i te tipice, kako ja već to zovem. Ovo imate i u Sinsiju, međutim i po drugim radnjama, mislim da ima čak i u DM-u, međutim uzela sam kod Kineza zato što verujem da je najjeftinije. 130 dinara sam uzela, ova dva sam to jest platila. Ovaj jedan s ovom kao ručkicom i ovaj posle nastavak, odnosno ovaj kao uložak samo da zamenim i super radi posao. I ne znam da li sam rekla cenu hjelanki, ali bile su 350 dinara i to nisu bile na sniženju, to im je redovna cena. I prelazimo sada na New Yorker, tu sam uzela samo jednu stvar i ni manje ni više uzela sam sandale. Verovatno sam ja jedina koja u oktobru kupuje sandale, odnosno evo uskoro će novembar, ali nisam mogla da propustim priliku da ih uzem zato što su bile čitavih 200 dinara. Da, 200 dinara. Inače su bile, samo da vidim.
Inače su bile 1300, tako da su sada bile snižene na 200 dinara, pa zašto da ih ne uzmem, leto će doći svakako. I sećam se da mi je baka uvek govorila da je najbolje letnju odeću i obuću kupovati zimi, a zimi letnju, zato što su tada najveća sniženja, tako da evo, ugrabila sam ove sandalice, pa eto, pogledajte u New Yorkeru. Možda su ostale još neke, bile su i sa bež ili brown, nisam sigurna, ovim kao kajšićima, međutim nije bio moj broj, ove su u broju 39. Nisu ništa posebno sad, dakle, nisu specijalne nešto, ali su jako slatki, onako za svaki dan, za leto, mislim da su skroz ok, za 200 dinara, stvarno kažem, nisam mogla da propustim priliku, a da ih ne uzmem. I zadnja stvar koja se tiče odeće jeste ovaj kaput. Ja sam ovaj kaput dobila letos, ali ja nisam sigurna da li sam ja to vama pokazala. Možda i jesam čak. Ja sam ga dobila, ali ne znam odakle je. Međutim, ovo je neki klasičan model koji možete naći bukvalno na svakom koraku. U većini prodavnica, butika, vidjela sam ovakve i slične modele. Ja sam letos dobila, ali se zaista ne sjećam da li sam vam pokazala. Odužila sam da vam pokažem sada samo zato što mi je postao veliki, veliki, veliki favorit. Pa budući da vam ja nikada ne snimam favorite što se tiče odeće i obuće, možda bih i mogla, ako vas zanima tako nešto, pišite mi pa bih mogla nekom prilikom da snimim. Ali evo, pokazat ću vam sada. Možda ovo sada nije u modi, mada ja generalno ne pratim uopšte modne trendove nešto previše. Bacim pogled, ali nisam neko ko slepo prati. Ali, bez obzira na to, po meni je ovo model koji nikada ne izlazi iz mode. Pre svega, crna i bela boja su uvek u modi. Kao druga stvar, ovo je taj karirani dizajn koji također mislim da nikada ne izlazi iz mode i koji će se večno nositi, jer to je neka klasika. Tako da sam stvarno prezadovoljna. Ako naletite na ovakav model gde god, mislim da je uvek dobro uzeti, zato što, kažem, ovo je po meni nešto što nikada ne izlazi iz mode i nešto što će se večno nositi. Ako nije sada trenutno moderno, sljedeći ili one tamo sezone će sigurno biti, mada kažem, ja stvarno to ne pratim slepo i uvek nosim ono što se meni lično dopada. I još jedna stvar koju sam zaboravila da ubacim u haul jesu ove helenke koje mi je dala Veljkova sestra. Pozadi imaju ovakove kao rupice. Ovo su kao neke za trening, nisam sigurna, ali su jako udobne, materijal je jako lep, ne provide se, stvarno su baš kvalitetne. Imaju, kažem, ove kao neke rupice i jako lepo stoje. Stavit ću vam snimak da vidite. I za kraj ostaje nam AliExpress. Prva stvar jeste ovaj Rife. Ako me pratite na Instagramu, onda ste već sve ovo verovatno i videli. Ako me ne pratite, obavezno me zapratite. Dakle, uzela sam jedan Rife za kosu koji mi je presladak. Ja već duže planiram da kupim ovako nešto ovdje kod nas. Međutim, sve hoću, neću i onda rekao, poručit ću s AliExpressa. I jako brzo mi je stigao. Ja mislim da možda čak posle dve nedelje, nisam sigurna. Uglavnom, jako je lep. Meni se stvarno sviđa kako mi stoji, ne znam kako se čini vama, ali meni je stvarno presladak u pitanju ova baby roze boje, slaže mi se uz patike, da, i uz jednu košuljicu, tako da mnogo mi je presladak i možda da uzmem još neki sa nekim tufnicama, videla sam različite i stvarno mi je presladko, jedino što nosim naočare pa me nekada sve tu nažulja, ali dobro. Sljedeća stvar koju sam uzela jeste, da, inače cena je bila možda dolar i po, tako nešto, bio je poprilično jeftina, ali kod nas, kod Kineza, da uzmete, isto su nekih 120 dinara, nisu preskupi. Sljedeća stvar koju sam uzela jeste maskica za telefon, koja je preslatka, ljudi, ovo je toliko medena maskica. Roze je boje i ima ove dinosaurse po sebi. Meni je stvarno medena i fina je ova guma, deluje onako dobrog kvaliteta. Ne znam sada koliko bi ovi dinosaurusići opstali, da li bi se to izgulilo ili ne, za sada mi stvarno deluje lepo, međutim ništa od toga ne mogu da koristim jer nije za moj telefon. Poručila sam pogrešno, odnosno na sajtu je pisalo da odgovara i za moj telefon i ja sam kao označila da mi treba maska za moj telefon, a zapravo mi je stilo nešto drugo, pa sam ja posle ušla na sajt i gledala. Uglavnom nisam htjela da se zezam, da tražim novu, šta je tu je bila je, ja mislim, $1. Pa ne znam, eto, poklonit ću je verovatno nekom. Stop ljudi, ne znam dok li ste stigli sa gledanjem ovog videa, ali zaboravila sam da vam ubacim još nešto što sam poručila sa AliExpressa, a to su lampice za lampice.
lampice. Nema za, možete ih koristiti za što god hoćete. Stavit ću vam sliku da vidite. Snimila sam i u vlogu na ogledalu kako izgledaju. Ja sam ih stavila na ogledalo i platila sam ih manje od jednog dolara. Mislim da su bile 0,70, 0,60, nešto 0,70 do 80 najviše, ali u svakom slučaju manje od jednog dolara, što je presmešno. Lampice su predobre. Jako mi se sviđaju. Kada su mi stigle, mislila sam da je neka glupost, najiskrenije, i da neće raditi. Stigle su bez baterije, tako da sam ja naknadno baterije kupila kod Kineza. Ja sam kupila one idu najobičnije okrugle, slične kao za sat, samo malo veće. Mislim, znaće oni tamo, pitajte prosto, znaće oni koje da vam daju. Dvije te baterije su potrebne. Ja ću vam staviti sliku da vi vidite kako izgledaju lampice, da ih ja sada ne skidam sa ogledala, ali ću vam staviti sliku da vidite kako izgledaju na ogledalu. Uglavnom, ja sam te dvije baterije platila 100 dinara, što je 1 dolar, da tako kažemo. Tako da sam u suštini lampice platila... lampice. Tako da sam u suštini baterije platila više nego lampice, ali nema veze, ja sam zaista prezadovoljna kako izgledaju. Kažem, poručila sam još neke. Imate u raznim bojama, ja sam uzela ove koje sijaju onako žućkasto, ali imate u svim bojama. I što se tiče tog dela sa baterijama, ja sam uzela sa tim okruglim baterijama, imate i one da poručite za koje idu one klasične baterije, imate i neke koje su jako interesantne, koje taj deo za baterije je onako u obliku čepa za, kao pampur za vino, tako da možete da stavite u neku flašu vina te lampice i gore vam je taj pampur, odnosno zapravo taj deo gdje ide baterija. Stvarno su preslatke, imate u raznim dužinama, ja sam uzela 1 metar i kažem, to je bilo 0,70. Imate od 2 metara, od 3, od 5, naravno što više metara uzmete, to se cena povećava, ali su svakako jako... Stigle su mi trepavice, poručila sam ja već jedne trepavice, međutim ja sam u potpunosti zaboravila da sam ih poručila i onda sam naletala na ovi, onda nisam imala pojma, rekao da li sam poručila, da li nisam, ovi su isto bile, ja mislim, možda 1 dolar do 2. I kada sam ih videla, rekao, majde, poručit ću ih, nisam sigurna da li sam poručila one. I jesam ipak poručila, ali te mi još koje sam prve poručila još uvijek nisu stigle, ove koje sam poručila druge su stigle i to jako brzo, možda isto kažem posle 2 nedelje. Jako su lepe trepavice, već sam vam pokazala na Instagramu, ja sam već 2 para, vidite, koristila. Ostalo je još 3 para, dakle 5 pari trepavica za dolar, ja mislim da su toliko bile, stvarno se baš isplati. Sve su ovako, da kažem, glamurozne, baš su onako duge i guste. Ja sam jedne zalepila, međutim skinula sam ih posle 5 minuta jer su mi smetale, s obzirom da su bile jako duge i udarale su mi u naočare. S obzirom da nosim naočare koje moram stalno da nosim jer ih nosim za daljinu, smetale su mi zaista, onda sam uzela skratim i jednu sam slučajno malo više skratila, tako da sam ih bacila i nisam uspela da ih upotrebim. Ali ove druge sam zalepila velikoj sestri, stvarno su joj divno stajale, stvarno su jako lepe, ali nisu za svaki dan, već su onako za posebne prilike. Ili mislim može i za svaki dan ko volite neke glamurozne trepavice. I ove su 3D22, ako vas zanima je to oznaka. I posljednja stvar jeste jedan novčanik. Njega sam uzela samo zato što je bio 1 dolar, ali nisam baš nešto oduševljena kvalitetom. Ovo je inače muški novčanik, poručila kao za veljka, ali ne znam da li će ga koristiti. Ne znam da li se ovdje vidi. Mislim, nisam očekivala sad neki kvalitet s obzirom da je bio 1 dolar, ali ja kada vidim da je tako nešto jako, ja prosto moram da uzmem. Jedino što vidite da je ovdje kao malo presavijen, pa je tu kao malo, nije oštećen, ali vidite da ima nešto. Uglavnom, najobičniji novčanik, ima ovdje za kartice, za slike, ovdje za sitan novac i evo kako izgleda. Mislim, ok, za 1 dolar je i više nego dobar. I eto, dragi moji, to bi bilo sve što se tiče ovog videa. Ja se iskreno nadam da ste uživali, da vam se ovaj video svideo. Ako jeste, ne zaboravite da ga lajkujete, da se obavezno subscribeujete, odnosno prijavite na moj kanal, da me obavezno zapratite na Instagramu. I u komentarima mi pišite da li ste vi skoro poručili nešto sa AliExpressa. Pišite mi šta vam se najviše od ovih stvari dopada. Hvala vam puno na gledanju, ljubim vas puno i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!